Izvolite. Poštovane dame i gospodo, ja sam zadovoljan što smo počeli jednu temeljnu raspravu na ovakav način o predlogu zakona o privrednim komorama. Mi, narodni poslanici Nove stranke, podneli smo amandman i na član 2 predloga zakona o privrednim komorama i evo, ja ću sada da bismo se još konkretnije usmerili ka sadržini članova, da pročitam šta piše u članu 2. U članu 2 piše: privredne komore su interesne, zapeta, poslovno, stručne i neprofitne organizacije privrednih subjekata koje povezuje, i sada je najvažnije mesto, poštovana gospoda, evo i gospodin Orlić da čuje, koje povezuje zajednički poslovni interes, zajednički poslovni interes, zapeta, u cilju usklađivanja i zastupanja interesa članova i podsticanja privrednih aktivnosti. I evo ja postavljam novo pitanje ministru Sertiću, ali evo vidim i da je gospodin Orlić pripremljen za raspravu. I gospodinu Orliću, ko ministre Sertiću najbolje može da odlučuje o svom interesu? Jer u članu 2 piše: one su interesne organizacije koje povezuje, dakle, zajednički poslovni interes. Koji to subjekat može, umjesto subjekta koji je zainteresovan, na primjer, da bude član, bolje od njega da zna šta je njegov interes? Nužno je, ja mislim, da proširio malo i do člana 9, 10 i 11, jer se ovde već prejudicira da će ono što je moj zamišljeni interes, da će o njemu najbolje da sudi neko drugi, neko ko je možda izvan domena mojih interesovanja. I onda će taj drugi, na primjer privredna komora ovako strukturisana, meni da kaže: tvoj je interes da ostvaruješ svoj interes ovde. Pa da li je to tržišna ekonomija, ministre Sertiću? Hvala.